R1200C. Nama već poznat model motora ili takozvani James Bond, pošto je prvi put promovisan u filmu James Bonda. Problem koji imam na njemu jeste taj da na spoju zadnje viljuške i diferencijala curi ulje. Moguće da je otišao semering na diferencijalu ili je otišao semering ovde na menjaču. Da bi to video, moram sve to da skinem. Neko je stavio silikon na senzor ABS-a. Opiljaka na čepu za ispuštanje ulja nema, što je dobro, ali količina ulja koju sam ispustio je nedovoljna. Tako da mogu da pretpostavim da ulje koje curi ovde, curi na ovom semeringu u ovom delu i da je to ulje iz diferencijala. Sada ću da prespem ovo ulje u malo precizniju menzuru, pa ćemo vidjeti tačno koliko je ulja bilo u njemu. Oko 160 ml. To je nedovoljno, fali nam poprilično. Sada kada sam skinuo disk, vidim da je ovde sve vlažno od ulja. To znači da je i ovaj semering isto popustio. Evo, sve je kao što vidite masno. Tako da će morati i on da se menja. Evo kako izgleda kada sam skinuo diferencijal. Neko je ovde nešto radio i baš je dosta stavio litijumove masti, koja je prilično retka za ove stvari. Kada se okreće kardan, centrifugalna sila ga razbacuje. Tako da se vidi, eto, i u delovima viljuške gore masnoća koja je izbačena iz onog dela koje je taj neko podmazao. U ovom delu mi ne deluje da je semering popustio. Ovo što ima malo masnoće, to je sve od te masti. Vidjet ću da skinem sve to i da zamenim semering koji je već onako kupljen. I naravno, zamenit ću i ovaj semering ovde. Ovaj poklopac iza koga je osovinica i kontramatica za skidanje zadnje viljuške je neko već skidao, kao što se vidi. Evo ovde je oštećeno od šrafcigera, isto i sa donje strane. Evo, kao što se vidi, neko ko je radio nije nabio kardan do kraja. Znači, nije preskočio onaj osigurač koji mora da preskoči. Evo da zaključimo današnji dan. Uradio sam to što sam uradio.
sve mora na pranje, da pregledam sve dobro i da zamenim semeringe koje su potrebne. Evo, ispustio sam ulje iz menjača, pa ću sada da zamenim ovaj semering na izlaznom vratilu. Evo, izvadio sam semering odande. Sad ću to lepo da sve očistim i da nabijem novi. Zamenio sam semering, a sad ću lepo da ubedim kardan da dođe na svoje mesto. Evo ga. Kad sam skidao, nije bio ovako navučen skroz i nije osigurač odradio svoj posao. Sad je urađeno kako treba. Vratio sam zadnju viljušku, stegao je osovinicu s jedne i sa druge strane i stegao sam amortizer. Stegao sam diferencijal u alat i prvo što moram da uradim to je da skinem ovu ovde maticu. A posle nje moram da odvrnem ovu maticu ovde veliku da bi mogao da izbijem semering i da ga zamenim. Evo, matica je skinuta. Sada sam postavio drugi ključ za odvrtanje ove druge matice. Sad mora ovo dobro da zagrejem, kao što sam zagrejao i ovu maticu koju sam malo pre odvrnuo i da je odvrnem. Evo, sve je pripremljeno za montažu. Nabijen je novi semering i pripremljen nov prsten.
Da bi zamenio veliki Semmering, ovaj ovde, koji dolazi na ovo mesto, morao sam da rasturim diferencijal. Evo ga, ovde je ležaj sa ovim tanjirastim zupčanikom. Evo kako izgleda kad se rasturi unutrašnjost ovog diferencijala. Točak je postavljen. Prvo idemo stezanje na 50 Nm, a zatim na 105. Evo, završen je još jedan motor i spreman je za vožnju. Sipao sam ulje u menjač, kao i u diferencijal. Da se podsjetimo još jednom. Zamenjen je, znači, Semmering na menjaču do kardana, na diferencijalu do kardana i onaj veliki Semmering do točka.